Svaki lekar je završio medicinski fakultet. To su njegove osnovne studije, što znači da svaki specijalista uvek može da bude lekar opšte prakse. Naši lekari su stručni dovoljno i smatram da takva stvar do edukacije ili nešto drugo ili neko od stručnog osoblja da kaže da nije stručan je neprimereno. Znači, onaj ko je završio medicinski fakultet, onaj ko je završio medicinsku školu, u sklopu svog školovanja svi smo imali predmete i infektivne bolesti, svi smo imali i epidemiologiju, svi mi znamo kako se radi, šta je potrebno. Dovoljno je, ako smo nešto zaboravili, malo obnoviti znanje. U prilikom pravljenja timova i ekipa koje leče pacijente, mi smo vodili računa da vođe tih timova i ekipa budu upravo ljudi koji pružaju lečenje našim pacijentima od marta meseca. Znači, već postoji grupa lekara i grupa sestara koji već 9 meseci ratuju sa ovom opakom bolešću i sada će oni sukcesivno ove druge lekare i druge sestre, odnosno drugo osoblje, lagano uvoditi u posao.